Natana. Da, danas igramo, šta igramo? Skywars. Samo mi je Dimo Skrimus i... Ajde, 3, 4... Ajde, sad. Znači, ako dobiš Ender Pearl, idemo odmah koknemo onog lika. Nećemo se naći. Opa, imam lepe stvari. Jel ovdje ima samo jedan chest ili... Ima dole, da. Čekaj. Imam 3 Ender Pearl. 3. Super, dođi do mene pa ćeš mi dati jedan pa idemo zajedno na onog lika, može? Nemaš ti neko oružje da mi da? Imam da ti dam, samo dođi do mene. Kako trebam? Dođi na moj ostrvo, ne me promašiš. Onaj lik je otišao u centar, on između nas. Nigar, nema veze. Ajde, idem ja. Dođi ti svejedno do mene. Ok, ovdje, ja sam dole. Glavno samo mašku. Ozbiljno? Da, ali nisam još crp. A to je što se dešava? Pazi, dođi. Ali sada nemamo Ender Pearl. Šta? Sada nemam više Ender Pearl, ali 2 samo maši. Dobro, evo ti. Pazi, maš gozdini ti je pao dole. Oh my god, mogu si malo lepše da mi ga daš. Evo ti stvari neke da obučeš. Mislim, patike imaš, ali ove pantalone nemaš. Joj, čekaj se sklonim od ugla. I, pa dobro, to je to. What the fuck, šta? Čekaj da ga zapalim. Ne, pa zapalio si mene, glupo. Uđi u vodu. Gdje? Oh my god. Zapalio si mene. Ali dobro, barem sam te spas. Dobro, uzeli smo stvari. Ajde, dođi dole, ali viš da ovdje sve gori sve. Vidi, što si me udario? Gasim ovu vatru u game. Dobro, ajde. Evo ga mač ovdje, ali što si mi dao. Pa idi ga uzmi, čač. Čekaj, šta sam sad? Dođi da ti dam nešto da obučeš. Evo ti kapica. Kakav crazy kill. Evo ti kapica, ovo. Sine. Ajde. Zaštiti nas kamenju. Čač. Jo, zašto ne mogu kako? Neći kako. Olo, ostaje još samo jedan lik u centru. Ček. Ovako. Tako. Onda ovako. Mislim da je taj lik u centru, samo ja mislim još ostaje. Ovako. Ma dobro, mi imamo ekstra stvari, znam. Ja sam skoro full iron, samo mi fali kapica iron i to je to. Evo, ovako. Ostaje da neki lucky pro... baca Ender Pearl pod nas, pazi. Ja mislim, ili mi se učinilo, ne znam šta sam vidio. Imaš diamond maš, lepo. Imam, čekaj. Lucky pro. Ja znam gdje je. Pravit ću mostić, čuvaj me. Nemam čime da te čuvam, imam samo mač. Aj, pravi ti, ja ću te čuvam, zašto imam strele i luk, ajde. Imam samo 10 blokova. Evo ti, imaš sad 60, ajde. Okej. Aj, kreni polako. Ali, stvari, evo, daću ja tebi strele, zašto ja mnogo brzo pravim most, ali stvari, dobro si ti, aj, ne, nastavi, slobodno. Neće, znam ja gdje je, nećete sigurno koknuti. Nije uopšte tu. Nije ni u centru, buras tamo, skroz i nema Ender Pearl, aj, požuri dok... Ne padneš, ne se lageš. Pazi! Eno ga, sad vidim gdje je. Kako sam dobro podugo. Još malo mi falilo da završi. Znam, vidio sam. Lik je na onom drvetu. Okej, sad barem znao sam, ako to uradiš onda ćemo barem saznati gdje je, razumiješ, zato što ćete gađati. Sad znamo gdje je, sad imamo Ender Pearl, mogli bismo ga koknemo, a pošto sam ti potrošio 2 bez veze. Da, zato što mi je zalagovalo i sve to. Evo ti luk, da mene čuvaš. Evo ti strela. Radiš. Vrši.
Što se ti gradiš? Daću sve od sebe, daj mi kamen. Čekaj. Samo me čuvaj od njega, to je to. Da Evo, evo ti kamen svako ima. On tu ima Ender Pearl. O, da. Fuck. Brzo. Idi napred na most. Ma ne može nam ništa, šta se ložiš? Šta, nema Luki sve? Nema. Viš da nema. Ajde, brzo uskači. Ima. Beži nazad, sine. Ja. Ajde, dođi, calo, dođi. Sa mojim diamond mačem da se fajtaš. U tebi su svi moji blokovi. Evo ti, ajde ti pravi most, pa... Evo ti pravi... Evo ti svi. Sine, drži. Imaš dovoljno da napraviš do kraja, evo. Ne! Teleportuo se. Znam, vidim. Ne, i on ima diamond mač. Imam i ja, ali ti imaš plus košće. O, je, nega. Idi u vodu. Ne. Govorim, care, čekaj. Oh my A tako se healujem. Ok, pobedili smo ovu partiju. Lagano. Dobri, prvu partiju već smo pobedili. To mi se sviđa. Like. Ček sam napravim možda do kraja pa da vidimo što ima tamo u centru. Prosto. Jesi mu uzeo diamond? Jesi. Opa. I ti si uzeo Ender Pearl. Nisu. Sad čujem. Jesam, vi stvarno. Dobro, koji lik ne ubijeni. Ovo glupost, ovo ne može. Nema veze. Pa vi glup. Vidite nas, jako je znao da smo mi tim. Pa da. Čekaj samo da stavimo ovdje, ne upadnemo u lagu. Kada ćemo se fajtati? Čekaj. Da to da ne padnemo, dobro. Oh my god. Ja nemam više blokova. Ja imam dovoljno, stani. Ajde ti to začepi sve. Ajde. Nema luki strela. Nema, a kad krećemo? Čekaj. Ne, ono mi je palo. Ajde, 3, 4, Čekaj. 3, 4, sad. Ne, neću glupi. Vidiš što lago? Pa već si me ubio. Kako tako brzo? PvP master, nigga. Dobro, ovu smo partiju pobedili. Evo to je laž. Okej. Idemo na sljedeću. Da je nju pobedimo. 10 imi. 3, 4, sad. Uš sam. Isto smo. Dobro je sad. Nemam pored drugog, ali nema veze igri. Dobro. I ja ću ići u centru. Ja ću vidim ko nekog lika, najvjerovatno. Dobro. Moguće ja, ali moram da prvo da imam neke dobre stvari. Ako nemam dobre stvari, ići u centru pa ću se vratiti. Tako da, ajde, kreni. What the fuck? Evo ga. Okej, da vidim sad. What the hell? Okej, nije loše. Nije. Može. Gdje ste ovdje imam? Imam Ender Pearl. Nice. Ja i... Ali nemam nikako pametno oružja. So, ću ići u centar. Ću ići. Okej. Idemo u centar. Bacam Ender Pearl. Okej, popio sam se gore. Miki 99. godište. Ne mogu da pogodim. To sam ja car u centru. Pa ne gađam tebe, nego kažem se lika. Evo, skinuo sam jednog lika. Bravo. Ajde, putni dole. Jesi ti jedini u centru? Da. Gledajte, neko ne dođe u centar. Idem ja kod tebe. Ajde, požuri.
dok ovaj Ender Pearl sadne. Fuck, neko mi je došao. Mi je neko došao u centar. Evo, gore sam, čekaj. Ajde, požuri. Čuvaj mi lice dok se obučem. Tu sam, pazi lika. Fajte ga, moram da se obučem. Evo, skinuo sam ga dole. Bravo. Imam kilova, sine. Za 2 porcije imam 4, ja mislim. Bravo, čekaj se. Gdje ima još niko? Ko nas... Hej, a sad ću ga skinem. Još jedan lik, Evo, još skinuo jedan sam lik. ga, znam, eno ga. Jel umro? Najbrže. Skinuo šta sam je? ga, ali mu nisam ništa skinuo. Čekaj, sad ću ja malo. Evo, opet. Oh my god. A ćemo do njega? Ajde. Imam Ender Pearl 3, evo ti jedan. Može. Ajde, Pazi. idemo na njega zajedno. Samo malo sa Helom, čekaj. Hajde. Čekaj, nemoj još da sa Helom prvo. Ajde, idemo na 3, 4, sad, čekaj. 3, 4, sad, baci. Oh my god. Laže smo promašili. Buraz, Ja nisam. sam si s njim. Sad ću dođem, čekaj. Please, ne. Oh my god, ne, šta, oh my god, pobjedio si. Šta, oh my god, pobjedio si.